Treći po redu memorijalni turnir Radovan Raša Stanisavljev u malom fudbalu bit će održan ovog vikenda 27. i 28. maja na stadionu Gradnulica. Na turniru će učestvovati 10 ekipa. Turnir će biti organizovan u saradnji sa Sportskim savezom grada Zrenjanina. Sponzori turnira su kompanija Gomex, cvećara Evergreen, drvara Bomist, firma Bioelektrik i Mat Trade. Treći memorijalni turnir Radovan Raša Stanisavljev.